Od 4.10. i u ovoj obrazovnoj ustanovi u našem gradu pod sloganom Dete je dete, da ga volite i razumete, bit će obeležena upravo ova nedelja. O ovom spotu, ali šta je planirano da se uradi, u jutarnjem programu televizije Jesenice razgovaram sa gošćama. Dve Milice su u studiju. Milica Avramović, profesor engleskog jezika, nastavnik građanskog vaspitanja i neko ko vodi učenički parlament. Milice, dobro jutro, dobrodošla. I Milica Graš, učiteljica u osnovnoj školi Olga Milošić. Dobro jutro i vama. Milice, evo, za početak možda malo da prokomentarišemo ovaj video spot koji smo sada videli. Dakle, nekako u toku dečje nedelje dosta se govori o dečjim pravima. Tako je, ove godine, kao i svake godine, akcenat se stavlja na konvenciju o pravima deteta i to je negde polazna osnova od koje krećemo prilikom planiranja i organizacije svih aktivnosti u okviru škole, pa je tim povodom učenički parlament naše škole pripremio jedan video u okviru koga smo mogli da vidimo da su učenici naše škole upoznali ostalu decu o svim pravima, o većini prava, to jest koja deca imaju. Ono što je bitno jeste da smo u videu mogli da vidimo da ne samo da smo istakli prava koja deca imaju, već i odgovornosti koje dolaze uz to, ali i neke delove vršnjačkog nasilja, ali i tome da možemo da skrenemo pažnju učenicima na to kome se mogu obratiti ukoliko naiđu na neke takve ili slične probleme. Kada su prava deteta u pitanju, učenici i deca uopšte znaju da imaju neka prava, ali nisu potpuno sigurna koja su to prava i onda je problem kada ih pitate da nabroje određena prava, oni nisu sigurni šta u to sve spada. Tako da smo se trudili da ovim videom ih možda upoznamo i da im skrenemo pažnju da poštuju svi, ne samo svoja prava, već i tuđa prava. Dakle, to je ono što se možda uči i na časovima i u školi, ali čini mi se uči se i u porodici i zapravo društvo je tu da pomogne da se tako nešto i nauči. Milice, evo, juče je bio prvi dan obeležavanja dečje nedelje, verujem da u ovo vreme pandemije koronavirusa ipak se obeležava dečja nedelja. Tako je, protekao je prvi dan realizacije programa Dečje nedelje. Ja ću iskoristiti priliku da čestitam svim đacima naše škole, ali i svim gledaocima, svoj deci koja prate vaš program Dečju nedelju. Što se tiče tog prvog dana koji je već realizovan, centralni događaj je bio upravo ogledanje ovog videomaterijala koji je koleginica pripremila u saradnji sa đačkim parlamentom. Čak recimo mogu reći da su učenici mog odjeljenja tražili da više puta odgledaju videomaterijal jer im se jako dopao, a sem toga ukazali smo na to da deca treba da budu zdrava i srećna, da odrastaju u jednom zdravom, sigurnom okruženju, a i na taj način da zadovolje sve svoje potencijale, a to će moći samo promocijom i stalnom pričom o dečjim pravima. Takođe, osvrnuli smo se i na to da na odgovornost koju roditelji, porodica, ali i škola i država i državne institucije imaju u zaštiti dece i dečjih prava. I da sva deca treba da budu solidarna, a pre svega deca iz osetljivih grupa, da se prema njima ukaže solidarnost, a tu mislim na decu iz marginalizovanih grupa, zatim decu sa nekom vrstom invaliditeta, decu sa smetnjama u razvoju, decu bez roditelja i tako dalje. Na taj način smo zaokružili priču vezanu za taj prvi dan koji je već realizovan. Tako, ukoliko smijem da dodam, sama konvencija se sastoji od 54 člana i odnosi se na svu decu ovoga sveta. Samim tim je slogan i naziv našeg spota i bio za svu decu sveta, sva prava su ista. I ono što bih želela da naglasim jeste da se ovim videom ne obraćamo samo deci,
i ne skrećemo samo deci pažnju na njihova prava, već se obraćamo i široj javnosti, svima onima koji su odgovorni za život i za razvoj dece i koji su akteri u životima dece. Tu moram da istaknem prvenstveno naravno roditelje, jer su dečija prava samim tim i obaveze i dužnosti roditelja, ali i nastavnika, profesora, učitelja, vaspitača i tako dalje i svih ustanova, institucije u našoj zemlji i da ih eto pozovemo da zajedno sarađuju, da se međusobno pomažu i trude, da stvore jedno lepše, bolje okruženje i okolnosti za razvoj i za odrastanje naše dece, da ona odrastaju u jednom bezbrižnom društvu, srećna, zadovoljna, okružena pažnjom i ljubavlju i da time mogu da dostignu maksimum svojih potencijala. I da eto, s obzirom da je ova dečija nedelja, se obeležava prve nedelje oktobra, da pozovemo sve da na dečija prava obrate pažnju ne samo u toku te jedne nedelje, već tokom svake nedelje, svake godine. Decu moramo da slušamo, da osluškujemo njihove i probleme i potrebe, zato čini mi se slogan ovogodišnji, baš dete je dete, da ga volite i razumete i da čujete ono što dete želi da kaže. Vi to najbolje znate sa najmlađima i radite u školi. Eto, dakle, prošli ste prvi dan. Šta ste još planirali za ovu sedmicu? Što se tiče ovog dana, u planu je realizacija aktivnosti, ako ne aktivnosti koje je najinteresantnije, onda sigurno jedno od najinteresantnijih, a to je crtanje po asfaltu. To je aktivnost koja je već niz godina unazad nalazi se u našem rasporedu aktivnosti u toku dečje nedelje. Mi je tradicionalno obeležavamo crtanjem po asfaltu u centru grada, tačnije na šetalištu. Deca kredama u boji crtaju sve ono o čemu smo razgovarali prethodnog dana. Znači, u fokusu su ta njihova dečija prava, a posebno je interesantna aktivnost zato što obraduje mnogobrojne prolaznike koji se tu zateknu i izmamimo osmehe na licima. A što se tiče srede, planiran je prijem prvaka u Dečiji savez i aktivnost Pokaži šta znaš. Što se tiče prijema prvaka u Dečiji savez, kao što sama rečenica kaže, odnosi se na naše najmlađe đake, na đake prvake. Oni tog dana, to je za njih poseban dan, drugačiji, zato što pristupaju Dečijem savezu, dobijaju bedževe i dobrodošlice. A ova druga aktivnost koja je planirana, Pokaži šta znaš, omogućava deci da pokažu sve svoje veštine, znanja, talente i da pokažu sve svoje dobre strane. Za četvrtak je planirana tabla prijateljstva. U okviru table prijateljstva učenici će crtati i pisati za svoje drugare, to jest za svoje prijatelje. Kasnije će drugari pročitati sve što je napisano vezano za njih i planirane su radionice vezane za prijateljstvo tog dana. I Dečju nedelju završavamo sportskim danom. Sportski dan se realizuje putem zabavnih, interesantnih poligona, zatim sportskih igara takmičarskog karaktera, sportskih igara koji se realizuju u paru i u manjim grupama. Ukoliko nam vremenski uslovi budu dozvoljavali, mi ćemo ove aktivnosti realizovati na otvorenom. Imamo dva sportska terena, jedan je potpuno renoviran košarkaški teren, imamo i fudbalski teren za koji se nadamo da će uskoro biti takođe renoviran. A posebnu pažnju uvek privlači naša učionica na otvorenom, jer je to prostor koji učitelji i nastavnici vrlo rado koriste kako za nastavne, tako za van nastavne aktivnosti. A ukoliko, kažem, vremenski uslovi budu loši, naša fiskulturna sala nam pruža mogućnost da realizujemo sve ove aktivnosti. To je potpuno nova renovirana sala koja ima renovirane podove, zatim okrečene, promenjeni su ripstoli i takođe su sređene i naše slačionice, a posebnu pažnju svih koji uđu u salu zaokupi mural koji se nalazi na jednom zidu sale, na kome se nalaze svi oni najistaknutiji srpski sportisti, ali i sportisti koji su obeležili naš grad Smederevsku Palanku.
Dakle, 5 dana aktivnih dešavanja. Milica, ono što moram da malo sa vama i prokomentarišemo, danas je 5. oktobar, danas je i Dan učitelja, čestite vam Dan učitelja. Ale. I nekako kada govorimo o učiteljima, evo i vas sam pitala kad treba da vas predstavim, vi ste zapravo kad završite fakultet profesor razredne nastave, ali vama je milije kad vam kažu učitelj ili učiteljica, tako? Kako biti sada učiteljica? Ja, to je divan poziv. Ja svoj poziv ne bih menjala ni za jedan poziv drugi na svetu. Rad sa decom je nešto najlepše, a ovaj dan bi čestitala svim učiteljima koji prate vašu televiziju. Mi ćemo sem aktivnosti vezane za dečju nedelju obeležiti ovaj dan u okviru naših odeljenja. Evo, ja mogu da vam ispričam šta ćemo mi u našem odeljenju realizovati. Moji đaci su dobili zadatak da napišu nekoliko rečenica o meni, a da se raspitaju kod svojih roditelja, da im ispričaju nešto o njihovim učiteljima kada su oni bili mali i išli u školu. Pa ćemo na nekom od današnjih časova porazgovarati na tu temu i nadam se shvatiti značaj i funkciju učitelja u njihovom odrastanju i zašto se učitelji pamte. Šta očekujete da čujete? Pa očekujem različite komentare. Da, različite komentare, negdje da uporedimo kako je to bilo nekada, kako sada. I nadam se pozitivnim utiscima i od roditelja i od deca. Sećate se vi vaše učiteljice? Naravno. Naravno. To je zapravo nešto što se pamti takođe, Milica, naravno, i ja, u prvih učitelja i taj prvi kontakt u školi. Svi se nekako sećamo tih učiteljica, bili su to lepi trenuci svakako polaska u školu. Vaša obrazovna ustanova učestvuje u brojnim projektima, pa tako, eto, šta je sad najnovije da kažemo? Pa najaktualniji projekat i najnoviji projekat je projekat koji je pisao učitelj Dušan Grašić, a zove se Upoznaj moju kulturu kroz planinarsku avanturu. U saradnji sa Ekumenskom humanitarnom organizacijom naša škola je izradila ovaj projekat i dobila sredstva za njegovu realizaciju u iznosu od 1000 eura. Na početku projekta mapirani su učenici, fokus je bio na učenike 4. razreda, oni su morali da zadovolje određene kriterijume, a to su da pripadaju nekoj od nacionalnih manjina i da su iz socijalno ugroženih područja. U ovom trenutku je 12 takvih učenika koji su mapirani. Za njih će biti obezveđeno učlanjenje u POSK Jasenica, a pored toga dobit će i opremu za planinarenje u vidu čizama, majica i rančeva. Planirana je ekskurzija cijelog 4. razreda na planinu Rudnik zajedno sa tim učenicima i planirane su 2 šetnje do naših područnih škola koje se nalaze u Vodicama i u Pridvoricama. Tako da će to biti jedno novo zanimljivo iskustvo za svu decu, a cilj projekta jeste da se upozna upravo kultura, tradicija i svi elementi koje sadrže te nacionalne manjine koji nisu karakteristični recimo za nas. Milica, vi ste i nastavnik građanskog vaspitanja, evo nekako govori se čemu zapravo vi decu učite, o tim pravima deteta, ali tu su i neke druge teme i nešto ono što im je potrebno za život. Koliko deca zapravo znaju, eto rekli ste malo čas i nešto znaju, ali šta je ono kada vi im kažete to je vaše pravo, to je vaše obaveze, oni se iznenade? Tačno, i oni znaju da treba da ističu ja imam pravo, to je moje pravo, ali često je problem kako da se izbore za to pravo. I odrasli su često u problemu da li dozvoliti deci i priznati im sva njihova prava, jer baš zato mi želimo da pozovemo sve i ovom prilikom da ispoštujemo sva njihova prava, jer i oni imaju potpuno ista prava kao i što mi odrasli imamo, a često se dešava da to zanemarimo. Oni su često i
to jedna najosjetljivija, da kažem, grupa, a mi odrasli treba možda i da pronađemo to dete u sebi, pa da imamo razumevanja kako smo se mi nekada osjećali i šta nam je to bilo potrebno, pa da, i da razmislimo o tome koje su nam to osobe bile potrebne u životu, pa da mi budemo te osobe koje su nama kao deci nedostajale, da mi pružimo ne samo učenicima, već i svoj deci u našem okruženju. A što se tiče interkulturalnosti koju smo već spominjali, mi smo i u videu se dotakli te teme, s obzirom da imamo učenike iz raznih zemalja širom sveta, kao i što se sva prava odnose na decu, svu decu na svetu. Isto tako imamo učenike koji su sami preveli, većina učenika je sama prevela stihove koje ste mogli malo pre da čujete. Na taj način promovišemo tu interkulturalnost i međusobnu toleranciju i jedne zdrave međuljudske odnose među učenicima i decom uopšte. Samo bih dodala još što se tiče interkulturalnosti. Učenici mlađih razreda su imali prilike da odgledaju ovaj video, a učenici starijih razreda će u narednom periodu odgledati video, i to ne bilo gde, nego u našem interkulturalnom obrazovnom kutku. To je prostor koji je specijalno osmišljen i dizajniran za tu namenu, gde se putem edukativnih video snimaka i prezentacija može usvojiti znanja vezana za kulturu, običaje, jezike drugih nacija, a prvi video snimak koji će biti prikazan, to je upravo ovaj snimak koji smo videli na početku emisije i na osnovu koga će se deca upoznati sa pravima svoje. Tako, video će biti prikazan i učenicima drugog ciklusa, to da naglasim, ne samo učenicima prvog ciklusa. I evo samo za kraj, Milice, u ovom videu su učenici koji su u učeničkom parlamentu, verujem da im je bilo zadovoljstvo raditi, vi ste bili tu kao vođa tima, zapravo čitavog tog, zajedno sa koleginicom, rekli ste mi, Sanjom Spasojević, i treba i nju pomenuti, naravno, svakako, jer je učestvovala u ovom, eto, i mi smo malo pomogli, naša medijska kuća je tu pomogla da se realizuje ovaj video spot. Tako je, profesorka Sanja Spasojević i ja smo zajedno sa učeničkim parlamentom i naravno sa vama svima učestvovali u realizaciji ovog jako bitnog projekta. Profesorka Sanja Spasojević je bila nekada i moja profesorka, tako da učenici su uživali, oni jako vole da rade projekte ovog ili sličnog tipa, jako su aktivni, predlažu, donose razne odluke koje se tiču svih nas, zajednice, čitave škole. Moram da kažem da su pored učeničkog parlamenta u snimanju učestvovali učenici drugog, a i prvog ciklusa. Da se zahvalim svim nastavnicima koji su imali razumevanja za sve učenike tokom snimanja. To nekada zna da bude problem kada treba malo i eskivirati sa nekih časova, tako da dugujemo veliku zahvalnost i njima. Naravno da se zahvalim i pedagogu škole i direktoru škole, također da se zahvalim i vašoj medijskoj kući koja nas je podržala i pomogla nam da realizujemo sve što smo zamislili. Trebalo je dosta strpljenja, truda i rada, ali nekako kad imate puno ljubavi u svemu što radite, sve ide sa lakoćom, a i deca, eto, tako znaju da na najbolji mogući način sve to uzvrate.